Čovek je u centru Beograda pretučen jer je nosio roze torbu za pse. Tukli su ga dok nije prišla njegova žena i pokazala burmu. Tako su ga tukli da je operisan i uprkos tome što je danas želeo da prisustvuje panel diskusiji u organizaciji udruženja EGAL i udruženja građana Prodor o stavovima LGBT zajednice prema nasilju, diskriminaciji i dostupnosti usluga, nije mogao da dođe jer nije mogao da govori. Koliko je duboka ta naša unutrašnja predrasuda, koliko mi imamo problema kao društvo gde zaista smo videli jedan slučaj nasilja nad čovekom samo zbog boje torbice. To je onako stvarno negde dramatično, da neko nešto pretpostavlja na osnovu toga i nije bitno uopšte šta pretpostavlja da dođe na ideju da pretuče čoveka. O nasilju u LGBT populaciji malo se govori jer mizeran broj slučajeva u kojima se nasilje dogodilo završi u javnosti. Pripadnici ove populacije nasilje najčešće prijavljuju nevladinim organizacijama, retko institucijama. Nažalost, većina tih nemilih događaja ostaje u četiri zida u tišini. LGBT osobe nemaju dovoljno problema u instituciji, odnosno ili nemaju poverenja da će se taj slučaj rešiti, da će doživjeti neku vrstu završetka i da će oni kao neko ko je pretrpeo nasilje dobiju neku vrstu satisfakcije, odnosno da će oni koji su činili nasilje da budu na adekvatan način sankcionisani. Sa druge strane, kaže Anđela, nasilje se normalizuje u smislu da smo naučeni da kažemo pa dobro, nije baš bilo toliko strašno. Strašno je. Kada neko nekome ugrožava život i dostojanstvo, to je strašno i o tome treba da se govori. Te osobe koje su napale veoma hrabrog našeg sugrađana o kome pričamo, su iste osobe koje tuku svoje žene, koje ispisuju nacionalističke parole, koje imaju stereotipe i predrasude prema svim ostalim manjinskim grupama. To nisu izolovani slučajevi. To je prosto jedan od slučajeva koji je tipičan za naše društvo. Živimo u patrijarhalnom društvu u kojem agresija nije strana. Vrednosti na kojima se oslanjaju nasilnici je kreiranje jakog identiteta i pripadanje svojoj grupi, kao i pokušaj ograđivanja od drugih grupa, u ovom slučaju pripadnika LGBT zajednice. Dina Cepenjar, Slobodna televizija.